Dobar dan, dobrodošli u Sin City. Rekao si pre dva dana, zima, e pa šta je, ali ta zima je ostavila posledice. Pa dobro, danas jesmo malo bolešljivi. Ali to nas neće sprečiti da vam pokažemo sve najnovije vesti iz domaćeg i svetskog show biznisa. Danas smo malo više u Sin City, ekskluzivno Anabela, Funky G. Anabela, kako si? Pa mogu da ti kažem, vratili ste me jedno 5-6 godina unazad, nedostaje mi City. Stvarno? Jako. Super. Lepo se videti u City. Hvala. Ono što je interesantno za grupu Funky G ovih dana jeste da ste radili na snimanju novog spota. Čuli smo da je bilo zanimljivo i to ćemo videti naravno u City-u. Da, radili smo spot za pesmu. Ja sam je dala ime Groznica subotne večeri. Na CD-u je Kafana sa Balkana. Banku za pijanku, banku za igranku, još kući nije nikome u planu. Tu gde se luduje, tu gde se tuguje, tu Bog stvori kafanu na Balkanu. Mogu da kažem da smo se mnogo više posvetili ovaj put samom plesu, odnosno to je emisiji, nego svom CD-u, jer smo ušli u tu priču i zavolili užasno te ljude za koje se borimo. I shvatili da to ni malo nije naivno, da tu treba zaista dati maksimuma i u tom momentu smo zapostavili svoj, da kažem, posao. Matra za dlanove, sentiš za parove, pod ovim nebom ptice smo u letu. Spot je veseo, puno ljudi. A takav je i album? Takav je i ceo album, moram reći da su poprilično brze pesme, možda i jedna da ima onako da je neki srednji ritam, ali biće dosta pesama, dosta dobrih pesama za diskoteke. To sam baš da te pitam. Znači, moći ćete da primenite ono što ste novo naučili u emisiji Plesom do snova u vašem novom albumu i spotovima? Da, svakako. Super, hvala ti što si bila naš gost. Hvala ti, već da stavljamo za debije. I ja, verujte. Mada moram da kažem, mi smo svi tamo. Plešemo svoj poslednji ples u ovom serijalu, tako da bez obzira što ćemo biti u backstage-u, bit ćemo... Super, znači vidjet ćemo ti sutra i večeras u stvari. I večeras, da. Matra za dlanove, sentiš za parove, pod